Dragi gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju Moderna poslovna uspešna. Danas je sa nama sjajna Katarina Ivakić, koja je marketing menadžer i pokrenula je svoj brand Kataliza. Danas ćemo čuti šta ona ima da nam kaže. Zdravo Katarina, dobrodošla u našu emisiju. Reci mi čime se baviš? Bolje vas našla. Moje ime je Katarina i bavim se radim u marketinškoj agenciji, ali pored toga imam svoj brand Katalizu, koja je i brand haljina za krupnije devojke i body positive zajednica. Čime se bavi Kataliza? Kataliza je zamišljena pre svega kao brand haljina koje krupnije devojke mogu da nose da bi negde pronašle svoju ženstvenost, a iz toga se rodila ideja da postanu i radionice za krupnije devojke, koje zapravo sad više nije samo za krupnije devojke, nego potpuno jedna body positive zajednica gde dolaze i mršavije devojke i devojke koje su izgubile kosu i devojke koje žele da rade na sebi i da, kako da kažem, postavljaju sebi pitanje i dobijaju odgovore. Tako da u Beogradu, Nišu i Novom Sadu se upravo završio prvi ciklus radionice gde smo pričali o samopouzdanju, samopoštovanju, organizaciji vremena, ishrani, modi, ljubavnom odnosu i prijateljskom odnosu. Sada počinju plesne radionice za krupnije devojke i imamo grupnu podršku za devojke koje zaista žele više da rade na sebi. Kako je izgledao tvoj put do uspeha? Pa, vrlo dinamično. Završila sam Fakultet dramskih umetnosti i momenta kad sam dobila tu diplomu nisam znala šta da radim sa njom. Ne u smislu da posla nije bilo, jer sam uvek radila različite projekte u produkciji i marketingu, ali to je onaj moment gde osetite da morate da pokrenete nešto svoje i da ste tu sa nekim višim razlogom. I upisala sam kurs šivenja posle fakulteta i krenula je kao neka moja lična frustracija, nemam šta da obučem, a želim da se lepo osjećam u onome što nosim. I iz toga se rodilo to da su devojke onako došle kao, jao, šta ti je to, gde si to kupila? Ja sam rekla, ja sam to sama sebi zašila, jao, ajde meni, ajde meni, ajde meni. I u tom momentu sam negde odlučila da krenem Katalizu, da šijem haljine i da to bude taj neki krovni biznis, a kasnije su se iz haljina rodile sve ostale ideje. Nailazila si na različite prepreke, pretpostavljam, na tvom putu. Kako si ih prevazilazila? Bilo je prepreka. Neke možda od glavnih prepreka su bile te što sam bila neodlučna. Ja sam jako želela da ostanem i u marketingu i u produkciji i u pisanju i dalje sam s jedne strane u tome, samim tim što sam u agenciji, mnogo mi je lepo tamo, ali pre svega sam mnogo optimistično u to krenula, bez ikakvog obaziranja na budžet i na to kako treba trošiti novac u svom projektu. Ja nisam znala koliko treba da ulažem, gde možda s te finansijske strane se nisam najbolje snašla. Ali gore od toga, mislim, je samodisciplina i to šta je radno vreme, koje su radne navike i kako ja sada da znam da sam dovoljno radila, jer mi se baš često suočavamo s tim da mislimo da nešto nije dovoljno što smo radili. I u tom momentu sam počela da radim i u agenciji koja me naučila to šta su radne navike i kako radno vreme zapravo jako kvalitetno može da se iskoristi. Tako da kada moj biznis apsolutno bude počeo da radi kao 100% Kataliza, znaću kako to da iskoristim na najbolji mogući način. Šta ne voliš od kućnih poslova? Sad mi moja mama rekla, ona ništa ne voli da radi, ali prvo ću ti reći šta volim. Volim da perem sudove i to mi je potpuno relaksacija, a u suštini ne volim da brišem prašinu i ne volim da ribam tuškavinu. Mislim da je to najbolje. Šta možeš da poručiš našim gledalcima, a pre svega našim gledateljkama? Mogu da im poručim da odmah krenu u realizaciju i u akciju. Ako mi je pala ideja na pamet da iskoriste moment, bit će prepreka, bit će teških momenta, ali 99% će biti mnogo, mnogo lepih momenta, mnogo novih ljudi, mnogo poznanstava i neka samo budu istrajne i dosledne i uspeh je zagarantovan. Dragi gledalci, ovo je bila još jedna emisija Moderna poslovna uspešnost. Danas je sa nama bila sjajna Katarina.
Hvala što nas pratite nas i dalje na svim našim Uradi za rad kanalima i ukoliko poznajete neku ženu koja je uspešna u bilo kom segmentu, tagujte u komentaru, mi ćemo je kontaktirati i objaviti njenu priču.